Za kupovinu igrica po najjeftinijim cijenama posjetite gamivo.com, link je dole u deskripciji. Uz put iskoriste moj kod za 3% popusta. Gamivo, get a game. Ljudi moji, da mi je ko pričao da će danas u Minecraftu da padaju čestovi sa neba, ja mu ne bi vjerovao. Impe Burazmoj, halo, halo Rocky. Pa, brate moj, slušaj, pogledao jutro s vremensku prognozu i kažu ljudi padaće čestovi danas. Čestovi će, pa ja ne mogu da vjerujem. Znači ja prosto ne mogu da vjerujem, a vi ljudi moji, u znak podrške, lajkujte ovaj video. Idemo na ovom klipu 20.000 lajkova i svi, ali bukvalno svi, lupite taj subscribe koji niste i upalite to zvonce. Uglavnom im padine burazeru moj, de ti reci i meni, a i ljudima o čemu se ovdje tačno radi, znači odmah iste pa, sekunde. Slušaj me ovako, prije nego što ja kažem nek ljudi opale like, opali pa, su pa, dobro. Pa sad su pali, znači, sad su opali, ja, kad ja, ajde, objašnjavam, ajde, dobro, imamo majmi. Ovdje neki znak na kojem piše pritisni. Dobro. I ti pritisni taj znak, ajde. I šta će desit? Ne znam, vidjet ćemo. Ajde, 3, 4, sad. Dobro, evo pritisno, pritisno. O, Impe, evo ga što ne krenulo, Impe, Boga pa, pa vidim i ja da je krenulo buraz moj kad prije ovaj čest pade. Stani, ajoj, stani ajoj, da ti je? Objasnim. Šta je, ajde. Cilj današnjeg videa je da ko prvi pronađe dijamant od ovih čestova, on pobjeđuje. Dijamant? Pa baš ima u ovim čestovima nešto buraz moj, halo. Pa ima ja što nek vidi, ja prvi je pao ovdje, ti prvi otvori. Oj, ajde ja ću prvi da otvorim. 3, 4, sad. Au. Ja, o, burazmo, dobro je, dobro je, šuti, šuti, ovo mi treba, znači hrana je tu, okej, okay, nema problema, burazmo, Impe, alo, šta ništa je? Ti ne diraj, ovo je moj loot, znači ajmo dalje, sad sti na redu, razumijem, okej, okay, jes dobio šta? Dobio sam neku zelenu knjigu, dođi da vidiš, i kolače sam evo, gledam, burazmo, znači ima ovdje čega i sad čega. Ne smiješ me gađat, Impe, ne smiješ me gađat majmune jedan. E sad, evo mog česta im padine, joj, gledaj čestova što padaju. Ljudi moji, zar nije ovo prejako? Pa zar nije ovo prejako, pa jašte, ajmo. 3, 4, sad molim te, Bože, dijamanti da budu... Ti samo ljep dobijaš, evo pa šta je ovo, Rocky, znači ja ne mogu da vjerujem. Evo ga moj, šone. Gdje je tvoj? Aha, tu je čest, okej, ajde, otvori. Bam! Dobro je, nema dijamanata, znači ljudi moji, za koga navijate, da li za mene ili za ovog ovdje majmuna, šta je Impe? Pola stvar je bolja od dijamanta. Ne, halo, ne važi se to, znači, ne važi se, dijamant se moraju pronaći. Znači, ajoj, ajde ja ću ovaj svježe, ovaj što je pao čest, razumijem, znači, ajmo. A vjeruj mi da su ovdje dijamanti, evo ovdje, evo. Ne znam Impe, 3, 4, sad, jao, Impe, pa to je to dijamantski, ali dobro. Dobro, pazi ovo, ja bi sad popravilo, ma to, ja sam pobjedio, pobjedio Burazmo, a? Stani Šone, šta je? Moraš dobiti pravi onaj iskopani dijamant, ti da imaš Impe. Sad pikeks i da ga iskopaš, ti bi pobjedio, ali ljudi imaš pikeks, nemaš. Pa nismo se tako dogovorili, Impe. Ma zna se šta je dijamant, pa ljudi, šta je ruda. Pa braćo moja, dobro, on meni šuknu što bi se reklo, neka im padine, neka, ajde ovo ćemo da ostavim, ajde, dobro je, jao, pa ti si fishing rod dobio, pa ja ne mogu da vjerujem, pa Impe ja sam pobjedio, pa nemoj me lagat burazmoj. Ma nisi pobjedio, moraš pravu rudu da dobiješ, oj, bože dragi, evo ostavit ću ovdje ovaj dijamant, e, ajmo sad Impe, neću ovaj čest, neću taj čest, halo, ne diraj, ovo je moje ovamo, znači, ajde ovaj ovamo ću čest da otvorim, znači, opala, au, buraz moj ima ovdje, Impe, ne diraj ništa moje, ništa moje ne diraj, ništa, znači ja ovo stavljam na sebe, armor, kakav krevet, ma neću na ovom ispavat majmune jedan, ajmo dalje, Impe. Aj, vidi ja ravina. Ću ovaj u vodi da otvorim. Jo, ja bi ovaj dole, 100% ljudi moji su ovdje dijamanti, ajde otvori. O, vidi onaj dole koji, u lavi, stani, ja ću koji, ovaj u vodi, da vidimo. U vodi, de, stan. Ijo. Pa dobro, evo ti ovi moje stvari malo, nek ma se ne nađe. Ma ne trebam, staće mi konju jedan. Znači, pa što će ti, a moj vrate, da sad silazimo dole, ma neću ja sić, treba još da poginu. Pa to ti kažem, ništa, slušaj, ja ću otvoriti ovaj ovdje čest. Hopala! Pa ništa, nema dijamanata, nema dijamanata za živu glavu. Impe, jel ti uzmaš neke moje stvari? Nisam ništa uzeo, ništa se ne brin. Impe, halo, odvam Impe. Jo, ne mogu, ja sam probao, ne mogu se spawnat. Ne mogu se spawnat. Vidi Vuka, halo, Jesse Rocky, imam li kosti da mu dam? Nemam kostiju da mu dam, ljudi moji, da ga pripitam, da ga pustim kosti na Impeta, znači da ga pustim na Impeta da ga podari, razumije, znači, ali nema veze, ne veze, ej, padine, evo ajde, ovdje, ajde, buraz moju.
3, 4, sad! Op! Blizu! Tako, blizu! Blizu, znači ljudi moji, dobio je emeralde, ali dijamante nije, nažalost, znači, halo, ali ti stvarno papak ispušto se ono tiče. Pa ja sam dobio dijamantski blok, buraz moj, nismo rekli da moramo dobiti to čudo, taj ingot, jel tako zoveš? Nek ljudi pišu, jel tako ljudi, da je dijamant onaj koji je iskopan, ono je ruda, ne važi. Pa dobro, jest i to, jest i to, ima i tog, buraz moj, nema šta, ajmo sad da vidimo da li taj čest da otvorim, e pa neću, buraz moj, znači bježi iz ovih močvari, bježi iz ovih močvari. A možda se baš ondje nalaziš oni dijamanti. Nek se nalazi ti, otvaraj, buraz moj, ajde, rećemo da se ovdje nalazi dijamant. I ne nalazi se, nažalost, nego vidi ovo, vidi neki blokova, buraz moj, ima od svega i svačega. Ne veze, ajde uzeti ćemo ove stvari, nek se nađe što da ne. Ajmo dalje, impadine, ljudi moji, lajkujte video ukoliko niste. Ej, halo, jel tako da je video zanimljiv? Pa normalno da je zanimljiv. Vidio ovo šole. Ovo je neki znak. Ovo je neki znak. Hoćeš da jedan odaberem, ti drugi, a? Ajde, buraz moj, ali pošto je tvoj red, ti imaš prednost. Ajde. Ja ću da odaberem, evo. Sreća, pa ne dobi, znači ja ne dijamant mogu da vjerujem. Dijamantna sekra, evo, ti bi sad rekao, ja sam dobio dijamant, ja pobjedio. Pa dobro, jes, sad malo bolje razmislim, u pravu si bio, u pravu si bio, ajmo, opala! I jao, vidi potion sa nekim, mislim, dobro, malo nima je falo, nikakvih znači, efekata, ali okej, okay, šuti, Impe, nemoj mi namogu sjedat, jo, Impe, ja otvorim slučajno taj česti za tebe. Ma, nekas. Dobro, nisam ni vidio kako treba šta se nalazi. Nema veze, znači, ne bi ništa, ne se važi, ne važilo. To će mi biti sljedeći čest, ajde, to će mi biti sljedeći čest. Možda su tu dijamanti, ne važi se to, šta god je tu. Aj dobro, ljudi moji. Vidio sam što koji je sad pao, znači svježi pao, tu moraju biti dijamanti. Ajde da vidimo, ljudi moji, halo, ovo je napito, ko će prije da nađe dijamante? Okej, dobro, nema dijamanata, okej, sad mi je nekako lakše, znači sad mi je dosta lakše, šta je majmune, šta je? Vid, ne mogu da postavim ovo, joooo. Šta, ali da li trebate pruga za to, ja mislim. E, impadine, evo slušaj, evo ja ću ovaj ovdje čest. Ovaj ovdje čest što je tek pao, evo ga, buraz moj. Hop! Jao, sekunda. Boje, burazor, pa šta je ovo, Roki, pa šta je ovo? Vidim, aj nije ni pao, sad ću ga ovdje. Joo, impe, buraz. Dobro je, šut, slušaj me nešto da ti kažem ja, impadine. Znači, ja sam otvorio ovaj čest kad i ti, tako da ono, buraz moj, šta, ali nisam bio siguran da li ćeš možda baš taj čest da otvoriš, ali šta da se radi. Ajmo dalje, jel sad moj red, jeste, jel tako? Tvoj. Ovaj, i jao, pa ja ne mogu da vjerujem, znači ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji, jeste vidjeli ovu, ajde uzeti možda sikricu, šta je? A ja ću ovaj da otvorim, bam! Ja sam životan konto da su dijamanti, znači od ovih krevita ja sam konto da su dijamanti. Ja sam, evo ti brata sam ti dobio šone, evo gledaj. Nije to sti, majmune. A nije ovo sti, ajajajajaj. Ne, ovo si ti, majmune, a ti, ne, čekaj, jel sam ovo ja, jel ti? Ne veze, nije ni bitno. Ajmo dalje, čest. Ajmo dalje, buraz moj, koji ćemo čest, ajmo ovaj ovamo, znači ajmo malo ovaj ovdje čest da otvorimo. Jeste to meni zanimljivo. E, i meni je zanimljivo, znači ljudi moji, obavezno nam dole u komentarima napišite da li je vama zanimljivo, znači meni definitivno jest, jer ovako je Impe napito, znaš šta sam još čuo, da neki od ovih čestova mogu da eksplodiraju i da nas ubiju, tako da, pazi ovo, halo, ukoliko eksplodira čest i umriješ, znači buraz moj, gotovo je izgubio si, ili ukoliko pronađeš dijamante, ovaj, pobjedio si, razumiješ šta ti pričam, ajmo sad, 3, 4, sad, jao Impe. I ništa, jao, toliko blizu, a toliko daleko, jel tako, tako je, ajmo dalje, impadine, burazeru moj, šta je sad, hoćeš taj čest, jel? Impe, dobro sam prošao, Roki, Impe, ostav tje lisce na miru, buraz moj. Ja sam njih dobio, ja ću da ih diram. Joo, gdje ćemo sad, hoćemo malo ovamo u ovaj drugi ovaj, kako zove ovamo, akacija. Ajde, možemo ovaj drugi bajom, ajde. To, akacija, znači ovaj dio, ajmo ovamo, buraz moj, imam feeling da tu bi mogli da budu neki dijamanti. Ajde ovaj, ovdje ćemo čest da otvorim. Prošao si dijamante, Šone, prošao si, evo ovdje ovaj čest. Nisam prošao, ti otvori njeg, sad, razumiješ, kad ja ovaj otvorim. Ajmo, 3, 4, sad! Impe, buraz moj, halo, ozbiljna priča, ovaj armor ćemo da stavimo na sebe. E, Impe, nisam te rekao nešto, na kraju ovog videa ćemo da se poubijamo, razumiješ, da vidimo ko dobio jače stvari. Može, nije problem, ali ovdje si prošao dijamante, evo vidi. Dobro je, nisam, sreća, okej, gdje ćemo sad, šta ćemo sad, buraz moj. Evo ti čest, evo gledaš. Ajde, hop,
A u imperoki, a u burazmu, dobro uzet ću ovi, ajde kažemo supce, znači tu ćemo da uzmemo, ovo ostalo ništa ne, u stvar treba mi, ovo je dobra ne, stvar, koliko to. Se ne varam, pa šta ostavi to, alo, kad se budemo poubijali na kraju, ovo može biti od veoma velike značaja. Evo ga, Šone, dijamanti, sad! Da vidimo, impe. Ipak nisu. Dobre, ovo nije ni blizu dijamanata, burazmu. Joj, impe, pa ti pustio delfine, buraz. Pa neka ih nek skaču. Čekaj, bolam da malo bacim ovih nekih stvari što mi ne treba. Znači, ljudi moji, džabam tu smetaj po inventoriju. Okej, gledajte delfina na suvom, znači nema šta. Okej, spreman impe. Evo, u ovom čestu se ne nalaze dijamanti, nego se nalaze ovdje. Hopala! Pa vidi ovo, pa više je čest prazan nego što je pun, razumiješ? Ali ne vezi. Gdje ćemo sad, šta ćemo sad, mi reci? A, ajde da vidimo gore šta ima. Impe, halo, da ti nisi uzao to od mene čudo, a? Nisam od mene. Nemoj lagat, Impe, ne smiješ uzmat moje stvari iz čestova. Odmino kažem, nisam. Dobro, evo, ljudi, vidjeli ste da sam ja bio fair i korektan po tom pitanju, tako da nema laž, nema prevari. Ajde, Impe, otvaraj čest. Pa evo, razmišljam kojeg da otvaraš. Što otvaraš? Mislim, šta razmišljaš? Što sam htio da spit? Au, šta je čestova, ljudi moji, jel vi vidite ovo? Znači, halo, ja ne mogu da vjerujem. Ajde, Impadine. Ajde, burazmu, nema puno razmišljanja, ajde. Pa evo, razmislio sam. Šta si razmislio? Pa otvorit ću onaj dole čest. Ajde, ovaj ovdje, jel dole? Ne, ovaj ovamo. Vidbu da, pa on mene ljudi moji sprda, on mene sprda 100%, ajde. Joj, pa što nisu dijamanti? Dobar, burazmu, nema šta, Šone doktor. Ljudi moji, svi dole u komentarima napišite hashtag Šone doktor, ide srce na komentar. E, Impe, burazmu, sad je vrijeme došlo da Šone otvara ponovo čest. Koji, ovaj tu? Ovaj tu? E pa neću, ajde, otvorit ćemo. Eci, peci, peci, ljudi moji, koji čest da otvorim? Ne, vijel, vesti, ajde. Impe! Pa ja ne mogu da vjerujem, burazmo, ja ne mogu da vjerujem, da Impe mi ovo ukruo jedne ovi pantalonce. Nisam. Vrati, Impe, ukruo si mi to što držiš u ruci. Ama nisam. Joj, ljudi moji, pogledajte me na šta ličim sad, nema šta perfektno, ajmo dalje, Impe, sad ti otvaraš čest. Sad ja, pa evo ja ću da otvorim, čekaj, ovaj ovdje na ovom drvetu, gledaj sad, kad dobijem. Čekaj. Burazmo, na redu su dijamanti. Ovaj, ja sam prije tebe otvorio, izvini. Pa dobro, vidi, laži, vidi, prevari. Evo ga. Au, buraz, dobro je, dobro sam ja prošao, samo ću ti to reći. E sad, pa, koji bi ja mogo čest da otvorim, da li ovaj ovdje, a? Ovaj, da. Ne bi ja taj, burazmo. A, pa ne znam, možda i bi. Evo, otvori ovaj onda. Možda i bi, joj, sad ne znam stvarno koji, joj, Impe, jel ovaj u vodi, vidi ovaj u vodi kako me gleda, eno i onaj me gleda. Pa šta da radim, buraz moj? Hajde. A? Otvori ovaj u vodi, u vodi. Ma, ne znam, buraz. Evo, otvori ovaj, evo, ovdje su 100% diamanti. Ajde, evo, otvaram, 3, 4, sad. Pa to, Impe, pa to legendo, pa ljudi moji, hashtag Šone Pro, to jesam pobjedio, Impe, alo, jesam pobjedio, hashtag Šone Pro, evo, bacamo dijamante, eto i tebi dijamante, vraćaj ti dijamante, šalio sam se, alo, Impe, vraćaj dijamante, Impe, pa nije u redu, ne vezi, znači, ajmo sad, Impe, ajmo sad. Stani, nemoj me odmah udarati, sad ću kraj. Da te ne udaram odmah, pa ljudi moji, jesmo rekli borba na kraju, šta ćete? Ma napravi kad ti kažem. Evo, napravio, znači, i šta ćeš sad? Ostavi tu, sad čekaj da ti vidimo, ljudi moji, šta će ovaj majmun sad da uradi. Ne mogu ništa da uradi. Šta je? Ne mogu. Impe, slušaj, borba počinje, znači, za 3, 2, 1. Stani. Impe, imaš mač, šta je? Može da počne borba, može. Ajde. Ne, Impe, nemoj buraz. Nemoj, molim. Impe. Impe. Ne, koliko imaš srca? Koliko imaš srca? Pa imam puno još. Ej, jebi ga. E, ljudi moji, Šone je nažalost borbu izgubio, ali je dobio, razumiješ, ovo što se tiče čestova, što je realno gledajući dobra stvar, tako da, buraz moj, šta da se radi, Impe, halo, gledaj ga, gledaj, pa to ti skinu armor, jel? Odi va. Jao, pa ja sam majmun, pa ja sam mogao da preživim, vidi ovo. Pa mogu si. A moje brate, ne veze, ljudi moji, mi ćemo ovdje sad da stanemo. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe i to je to. Veliki pozdrav, Šonta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!